povo, preste atenção na roda que eu te fiz. Quero mostrar a quem vem aquilo que o povo diz. Posso falar, pois eu sei. Eu tiro os outros por mim. Quando almoço não janto i quando canto é assim. Agora vou. Kada smo, poštovani gledalci, pre 2 nedelje zapazili da je sedmica počela događajima iz kulture i da je to lepa vest, jer su svi izgledi da i sve drugo funkcioniše kako treba i ostalo nam je samo da oči uperimo u kulturu. Ove sedmice zapažamo da ona počinje događajima iz oblasti obrazovanja, a to znači, to jest može da znači, da ova sredina vodi računa o svojim naraštajima i ulaže u njih, što bi trebalo opet da ima lepu posledicu, a to je jedna sigurnost. Jednom rečenicom smo najavili današnjeg gosta, evo, sa mnom je Maja Pajović. Opet da se vratimo malo u vremeplov, letos u istoj fotelji. Maja, pred odlazak u Brazil, to je bilo isto tako studentsko putovanje ili studentska ekskurzija, kako god. Praksa. Majo, dobro došla. Hvala, bolje vas našla. Juče si jutro doputovala, ceo dan si bila pospana, naravno objasnit ćemo i zbog čega, put je izuzetno dug, a i klima drugačija. Da, jeste. Ispratila te temperatura od? 35 stepeni. U Brazilu. Da, i dočekala me je temperatura 0 stepeni u Budimpešti i bilo mi je mnogo čudno. Pa evo i ovde je tek koji stepen iznad, jutarnje su ispod 0, ali dobro. Da. Obukla si se, međutim ti motivi nešto meni podsjećaju, je li to Brazil? Jeste, u Brazilu ovo je baš kupljeno u Riju i jedan, tako da kažem, jedan simbol Rija je ovo, predstavlja Rio i ja sam prosto morala da ga imam, jer mnogo me oduševio grad i Brazil i morala sam tako da imam neke motive koje će me podsjećati na to. Kada smo letos govorili da treba da kreneš, ti si se radovala, imala si puno razloga, međutim, osjećala se jedna doza neizvesnosti, možda malo i straha. Straha, da. Jeste. Da li je to zaista bilo tako kad si stala na brazilsko tlo? Pa i nije. Kad sam videla sve to, kad sam osjetila topli vazduh, bukvalno tropsku klimu i sve se to zaboravilo. Dočekali su me mnogo dobri ljudi i dobre cimerke i tako da sam taj strah zaboravila, potisnula i osjećala sam se kao da sam tu bila već duže vreme, tako da nisam osjetila strah. Samo da pojasnimo našim gledalcima, verujem i roditeljima koji isto tako imaju uspešnu decu i ne da strepe, nego prosto priželjkuju da se to dogodi njihovom detetu, ali ta briga kao što je bila i kod tvojih roditelja, Majo, kako će, ko će dočekati, da li ne bude sama, da li se ne izgubi. Znači, to je domaćinski odnos. Da, svi su me dočekali, ništa nisam čekala, bukvalno baš su me dočekali raširenih ruku. Tako da mi je to bilo baš super. Rekli smo letos da prilično barataš i poznaješ jezik, tamo se služite kako? Portugalski jezik je tamo. Ali ako se ne varam ti engleski? Engleski pa da, pa evo kroz 3 meseca koliko sam tamo boravila, portugalski sam počela da pričam. Jer ne možete, ako hoćete nešto kupite, odete u market, ne razumeju engleski prosto i onda morate nekako pantomimom, jezikom njihovim da objasnite šta hoćete. Tako da kroz 3 meseca sam naučila, mogu da kažem, portugalski da pričam. Pritom sa drugim studentima koji su sa mnom zajedno služili praksu smo pričali engleski, tako da srpski sam bukvalno na minimum svela pričanje, eventualno na Skype-u s mamom i s tatom i za par kolega koji su bili iz Hrvatske i da kažem iz Slovenije, da kažemo balkanske zemlje, eto, koji dan smo se tako sretali i pričali naš jezik, da kažemo. Kakvi su Brazilci ljudi? Pitomi, kao i mi. Pitomi, da. Oni su mnogo opušteniji. Naprimer, kad imaju neki problem ili nešto, sve polako, mirno, rešit ćemo, možemo, ne strepe, ne nerviraju se. Ja, naprimer, nijednog Brazilca nisam videla da je sa sedom kosom, starijeg gospodina ili gospođu. A šta im uliva tu sigurnost? Kod nas i krize, da li se tamo nešto osjeća ili je? Ne, oni su ekonomska zemlja u razvoju i bukvalno oni sad tu krizu uopšte nisu osetili.
I bukvalno oni sve to gledaju sa te strane kao rešit ćemo mi sve to, nema problema, imamo para, imamo sve, rešit ćemo. Tako da sam i ja tu dozu naučila sad, imam neki problem, ma rešit ću polako, samo stanem i rešit ću. Odlično, to je psihologija lepa. Da. Majo, ti si otišla iz Srbije, predstavnik, imaju li oni svest ko su Srbi? Samo što Srbija preživljava, doživljava, koliko je to u svetu poznato? Pa, iskreno i ne znaju. Kad kažem da sam iz Srbije, pa gde je to? I onda kad pomenemo i Hrvatsku, Srbiju, pa znaju da su imali i nesporazume, ratove, onda znaju ko smo mi. Ali upoznala sam i dosta studenta koji znaju za Jugoslaviju, koji znaju za rascep i sve i baš sam se bila iznenadila. I tako ima dosta fudbalera, Rambo, on je u Brazilu tamo, kad kažem u Riju dok sam bila, kad kažem da sam iz Srbije, ti si Rambova, kao zemljakinja, tako da znaju dosta. Brazil je zemlja fudbala, verovatno, znači svi znaju. Da. Bez obzira koja populacija, ženska? Pa većina muška populacija, ženska manje više, ali na primjer stariji, što sam se dosta iznenadila, ne znaju, na primjer, kad kažem da sam iz Srbije, ne znaju. Neki stariji, onako, gospođa, gospodin, kad me pitaju u autobusu kao odakle si, kad kažem Srbije, a gde je to? I onda im objašnjavam, tako i to sam se baš iznenadila da starije populacija tako nije obaveštena da ne znaju. Rekla si, imala si susret i neka druženja sa kolegama iz Hrvatske i Slovenije, imali Srba na radu u Brazilu? Bila je jedna koleginica iz Beograda, ona je biolog i sretali smo se jednom u nedelji dana, pošto ipak je to mali grad, ali smo imali dosta posla da radimo, pa nismo mogli da se susrećemo sad svaki dan. I tako da s njom je bilo super kad se vidimo, moja Srpkinja, bukvalno, malo poželimo se. Ali samo jedna, prosto, znači nema Srba u Brazilu? Pa nema. Samo to što znam, ali ovako da sam, da kažemo, srela, ne, nisam srela nijednog Srbina. To je o tim utiscima, Majo, rekla si studentska praksa. Šta ste to vi radili? Dosta smo radili, na projektu smo radili, moj kolega je bio iz Argentine i radili smo dosta istraživanja, pošto Brazil je specifična zemlja sa specifičnim tlom i pošto sam ja radila pešački saobraćaj i imaju drugačije tehnologije samo u Brazilu koje postoje. I onda smo radili istraživanja sa tim profesorom koji je meni bio mentor. Radili smo istraživanja na tom projektu, radili smo dosta kretanje pešaka i sve kako to radi se. Posećivali smo gradove. Da se vratimo na pešake, ispitivali ste, bavili ste se temeljno pešacima, je li tako? Da, ispitivanjima pešačkog saobraćaja i posećivali smo gradove. Pešački saobraćaj, pretpostavljam, to je mnogoljudna zemlja, koliko ima stanovnika i ima i pešaka više. Jest, da. Da li su pažljiviji od nas? Pešaci, pa jesu pažljiviji, ali zato vozači nisu pažljiviji. To je jedan saobraćajni inženjer kaže, ja? Da, uopšte, kad na pešačkom prelazu, na primjer, se pojavi pešak, oni ne interesuju ga, prosto prolazi, neće da stane i sve to i to mi je baš bilo čudno onako kako tako ne poštuju pešake uopšte. Imali udesa, imali tragedije? Da, nema, uopšte nema toga. Ja sam se baš iznenadila, pritom nema udesa, a nepažljivi su. Voze brzo, ali nema udesa. I šta si zapisala ti u tom tvom? Pa to je bilo moje zapažanje, da drugačije se ponašaju u saobraćaju nego u Evropi, da nisu toliko pažljiviji, ali opet statistika pokazuje da je manje udesa nego kod nas. I to mi je baš bilo onako čudno kako je to tako nepažljivi, a opet udesa nemaju toliko kao u Evropi. Tako da mi je to baš bilo interesantno da prikažem i posle kroz prezentaciju na kraju da sve to prikažem profesorima. Kome ste se obraćali u prezentaciji? Profesorima, mentorima koji rade na fakultetu tu. Brazilskom saobraćajnom fakultetu, je li tako? Da. Kad si polazila, imala si isto preporuke svojih profesora, tebe su izabrali, o tome smo govorili i to nije bilo lako, bila si srećna što si baš ti odabrana da predstavljaš i Srbiju i svoj fakultet. Pretpostavljam da si razmišljala da li je isto ono što si čula i naučila o Brazilu i kad se susretneš. Da li si mogla, recimo, da sve ono što si saznala u Beogradu, da li je to baš isto tako ili je praksa? Pa praksa je praksa, bukvalno to. Ima drugačijih nekih razlika i to sve, ali
U suštini je sve isto. Ima drugačija je praksa, uvek drugačija je teorija, ali opet kad odete tamo i vidite sve, da osetite sve to, drugačije, jeste drugačije. Drugačiji su ljudi, drugačije je ponašanje i sve drugačije. Ono prvo, čini mi se pitanje, koliko sve od to što si doživala, što si tamo naučila, može da bude zanimljivo za Srbiju, za srpski saobraćaj, za ono što tebi treba sutra u poslu? Pa, onako, nije to drugačije, totalno je drugačije, ipak je to Latinoamerika, drugačiji je narod, drugačije ponašanje, drugačije rešavaju probleme i sve. Nekako ne mogu da poredim nas i njih zato što su oni ogromna zemlja u razvoju, ne kažem mi jesmo mala zemlja, ali nemamo te probleme kao što oni imaju. Tako da, ne znam... Ili oni nemaju koje mi imamo. Da, i to. Oni nemaju problema sa saobraćajem i to sve rešavaju, zašto je velika zemlja i sve rešavaju brzo, a polako, da kažem, polako opušteno, tako da mislim da to nema toliko razlika, ne mogu da poredim zato što baš drugačiji smo, kao nebo i zemlja, drugačiji smo. Majo, posle analize pešačkog saobraćaja i ponašanja pešaka, da li te je interesovalo, da li si se bavila i njihovim vozačima, kako se kod njih polaže vozački ispit? Da, kod njih, evo, na primer, ceo taj proces polaganja traje 2 meseca. Prvih mesec dana obučavaju se da voze na vozilima, a drugi mesec imaju časove gde imaju predavanja o bezbednoj vožnji i posle 3. mesec rade polaganja i sve to. Naprimer, kod nas sad je uvedeno 6 meseci da se polaže i drugačije je sve. Možda malo teže. Možda malo teže, jeste. Čime se mladi bave? Da li su veseli, bezbrižni? Studiraju li? Da. Brazil je bukvalno zemlja u ekonomskom razvoju i dosta ima mesta za zapošljavanje. Univerziteti ne mogu da isprate godišnje da kažemo, izbace toliko studenta, inženjera mladih koliko traže se za zapošljavanje. Tako da, bukvalno svaki drugi Brazilac studira i na dobrim univerzitetima i mnogo su, da kažemo, toliko obrazovani i željni su obrazovanja i usavršavanja daljeg. Da li je bilo nekih ponuda da ostaneš? Jeste. Bilo je ponuda, ali nažalost još nisam završila, tako da vidjet ćemo ako ostane i dalje, možda početkom sledeće godine, ako završim, možda se vratim. Ali to još nije sigurno ništa. Znači, ono što si govorila letos, nikako trajno rešenje, znači namamila te ta zemlja? Pa jeste, da. Jeste, zato što stvarno drugačije. Namamilo je to zato što je drugačije, zato što nije isto kao kod nas. I verovatno me to impresioniralo i svidalo mi se. Ali opet, ne bih mogla tamo da živim baš dugo. Morala bi da... Su lepi momci možda i to? Pa, jesu. Su lepši od naših? A pa to sad ne znam. To je stvarno ukusa. Da. Naravno, ali rekla si... Nisam završila. Ipak te ovo putovanje i studijska praksa omelo, je li tako, prilično? Da, jeste. Promenilo me, bukvalno promenilo me dosta. I srećna sam zbog toga. Sad imam drugačiji pogled i u budućnost kako ću, šta ću da radim i sve. Jer kad sam počinjala fakultet, imala sam cilj da ga završim i to mi je bio glavni cilj. Posle, sad kad evo završavam ga, šta sad, šta ćemo sad? I tako da sad imam ciljeve druge i da radim i da putujem, da tražim posao. Sad već imam druge ciljeve postavljene. Ako ti ponude ovde i UB? Pa, ostaću. Znači ništa Brazil? Povremeno? Povremeno, da. Sve to može, ako imaš dobar posao, možeš da sačuvaš pare, možemo da odemo u Brazil, jeste skupo, ali godišnje možemo da jednom bar priuštimo, da skupimo pare i da odemo tamo. Znamo, ostalo ti je vrlo malo, je li tako, jedan ili... Jedan ispit diplomski, da. Da li će profesori tvoji biti znatiželjni da im preneseš i hoće li imati vremena da te čuju? Hoće, evo baš sam čula sa profesorom i očekuje me sad u petak da dođem kod njega, da prosto prodiskutujemo kako mi je bilo u Brazilu, da mu pokažem moj rad i sve i jedno čeka da me vidi. Taj rad koji si radila tamo, on je primenjiv samo u Brazilu ili i ovde? Samo u Brazilu. Zato što je kod njih specifično tlo,
drugačije nego u Evropi i imaju drugačije metode kako ga istražuju i sve. I onda zbog toga je mom profesoru interesantno i da vidi moje istraživanje i rad. Da li je to primjenjivo u smislu profesure, da on govori budućim studentima ono što si ti zapisala kao zapažanje? Pa mislim samo za njega, čisto da on se više usavrši, da obrazuje, da vidi kako to se... On sve to zna, ali nije imao priliku da vidi u praksi, jer nije obišao Brazil, tako da sad će mu biti zanimljivo da mu sve to objasni. Sada smo došli do onog rasterećujućeg pitanja. Rekla si da si poželjala taj motiv da te seća. Da. Koliko je tamo kupovna moć, kakva je ponuda što se tiče garderobe, što se tiče tehnike? Da, pa prvenstveno kod njih plate su mnogo velike, tipa 3000 evra, ali kod njih je život mnogo skup. Kod njih oni 1000 evra samo daju za troškove za stan mesečno. Pritom za hranu još toliko, znači oni to ne osjećaju, njima to nije skupo jer su im velike plate, a mi ja kad dođem iz Srbije da je prosječna plata koliko 200-300 evra, pa svaki dinar hoćeš i da priuštediš i sve i onda kad vidiš cene jesu skuplje, jesu veće, ali opet neku sitnicu možeš da priuštiš sebi, čisto da imaš da te podsjeća na Brazil. Ništa više i ništa ozbiljnije od kupovine. Da. Koliko vode računa o kvalitetu? Dosta. Retko gde sam nalazila Kineze, kao kod nas kineske radnje gde su jeftinije, oni to da kažem nemaju. I možda imaju, a ja nisam videla, ali dosta imaju prodavnice gde su markirana roba, Calvin Klein, zatim, ne mogu sad se setim trenutno, ali baš dosta imaju tako markirane robe koji i dosta drže do kvaliteta. Pre bi kupili, daju više para za kvalitetno nego nešto što je manje kvalitetno. Takvi su. Gde mladi izlaze? Ima dosta i najviše ih ima na plaži, pošto ima dosta plaža i sve, i pritom vrućina i sve, i najviše ih ima na plaži i tu provode najviše vremena. Ima i klubova i svega, ali najviše... Da li ste vi iz vašeg tima imali vremena, ja nešto ne vidim boje da si donela? Pa nisam, imali smo dosta posla da radimo. Ceo dan smo bili na poslu, prosto vikendom smo se odmarali, družili, izlazili isto na žurke to, ali nismo imali dosta vremena sad toliko da se sunčamo i da uživamo. Pored ovog studijskog rada koji si ti uradila, šta ste još radili? Ispitivali... Da, ispitivali smo tlo, zemljište i pritom smo radili brojanje saobraćaja, pešaka i sve to i onda smo pravili statistike i upoređivali. To je ona varijanta, i ovde se to nekada radilo, je li tako? Prosto da pojasnimo gledalcima, grupa od 3-4 studenta izađe i merite, ono najklasičnije moguće. Jeste, da, vršne periode, da. Znači to se tako radi i u svetu. Da, pa to je univerzalna metoda, da kažem. Univerzalna, tako. I koliko je oslanjajuća, mislim, verodostojna? Verodostojna je, pa dosta, da kažem. Jeste, verodostojna je i može da se osloni na nju, pošto bukvalno gledamo kad ljudi prolaze i sve i onda beležimo i vidimo. Nema ništa tu da nešto greške, dođe do greške i sve. Još što bih voljela, Majo, da saznam od tebe je, pored kolega iz Hrvatske i Slovenije, da li je bilo iz drugih evropskih zemalja, pa da na isti način tako sve to zapišu ili iz neke... Bilo je iz Turske, Lebanona, Nemačke, Švajcarske, Španije, Pakistana, Japana, Meksika, Argentine, Perua, bukvalno tamo kad dođemo svi smo isti. Da. Ceo svet? Ceo svet. Dosta sam prijatelja stekla tamo, upoznala i mnogo mi je drago. Mnogo sam tužna što neke od njih više nikad neću videti. Prosto, što su daleko, što nema se toliko para sad da se ode u tu zemlju, ali jednog dana smo se dogovorili da ćemo se naći u nekoj zemlji svi zajedno, da priuštimo, da nije toliko skupo da se ode do tamo, tako da jedva čekam taj dan da ih vidim sve. I što je još zanimljivo, svi ste bili studenti Saobraćajnog fakulteta? Da, pa nije. Bili su Mašinski fakultet, Građevinski fakultet i Agronomski fakultet. Znači, svi smo bili drugačijih profesija, ali smo se opet svi našli, svi smo isti tamo, gringosi, stranci, to znači. Svi smo bili jedni, isti i svi su prema nama se ophodili kao jedno, onako. Tako da je to baš jedno lepo iskustvo.
Ne znam da li sam pitala za hranu, jako je zanimljivo koliko je slična našoj i kako ste se uklopili. Mnogo je pikantna, mnogo je drugačija, meni zanimljivija zato što nikad takvu vrstu hrane nisam probala, pritom tropskog voća mnogo ima i mnogo je jeftino tropsko voće. Naprimer, za jedan ananas veliki 100 dinara to košta tamo kod njih, gde ovde kod nas ne može da nađeš ispod 500-600 dinara. Nisi donela poneki? Pa nisam mogla zbog kilaže i torbi, prosto ne daju tako aviokompanije, ali hrana je dosta čudna, drugačija je, tako da ipak sam ja i poželjela maminu hranu. Bilo tako? Da. Ništa bez naših pasulja i sarme? Ništa. Imaju li sarmu? Nemaju. Imaju. A šta im je nacionalna hrana? Pasulji i pirinač. To u svakom obroku imaju da jedu. Prosto mi je to dosadilo, rekla sam mami nemoj samo to da mi kuvaš, ali sam napravila spisak šta hoću. Što se tiče pića? Kao i kod nas, jel? Da, imaju dosta kašasa, to je kao neka srpska rakija, da kažemo. Dosta imaju nekih novih koji sam probala, ali nisam nekako ljubitelja toliko, ja samo malo probam čisto da vidim kako je, ali imaju dosta novi, tako da nisam ni imena ni zapamtila. Sutra ćeš biti diplomirani saobraćajni inženjer, imaćeš ovo iskustvo, zaposliš se, Majo, ovde u Ubu i kreneš u čitavu ovu problematiku. Na sličan način smo razgovarali i prvi put. Gde će ti biti to iskustvo koje si stekla? Pa, mnogo će mi pomoći prvo iskustvo to, zašto imam negde u podsvesti kako je kod njih, kako je kod nas, možda ću težiti da bude kao kod njih, da ovde bude kod nas na Ubu. Znači, opušteno, ništa odmah i sad, nego polako. Polako, da. Sve se stigne. Da. Da li je to što si tamo naučila moglo da se nauči i ovde? Zašto smo mi to zaboravili? Pa, ne znam, verovatno su to i ratovi i prošlost uticali na nas, tako da, verujte mi, odete tamo, vratite se ovde, imate drugačiji pogled na sve. Koja će biti prva rečenica koju ćeš ispričati profesoru? Ovo na njihov način gledanja na svet ili oko putničkog saobraćaja? Mislim da će to gledanje na svet, prvenstveno, da. Ipak je to, ne kažem, ostavile utisak i praksa i sve, ali ipak sama to što sam naučila i ponašanje i to je veći utisak ostavilo na mene u Brazilu i šta da kažem, hvala što sam otišla tamo i sve to naučila. Evo, poštovani gledalci, bila je ovo Maja Pajović. Već sledećeg meseca ili možda do kraja godine ćeš imati tu diplomu. Ja se nadam. Pa, da se obratimo i poslodavcima. Da. Ovo što je doživela u Brazilu je dragoceno, kogod ima potrebu za, tako sam i juče pružila mogućnost tvojim kolegama i koleginicama da se predstave i ovo je jedan od načina predstavljanja. Da, jeste. Hvala ti puno, Maja. Hvala i vama puno. E se eu fecho essa roda, a roda que eu te fiz, a roda que é do povo, onde se diz o que diz, onde se diz o que diz, onde se diz o que diz, onde se diz o